Dragi pratioci kanala Dr. Dragan Bogdanović, radiolog, dobar dan. Evo da vam se obratim, vikend je pred nama, Sretenje je danas veliki državni praznik, dan kad je donet prvi svetinski ustav, dan kad je nastala moderna Srbija kao država. Ovog vikenda puno sportskih događaja, Mozart Bet Super Liga, kreće i Mozart Bet Prva Liga, Lige petice u fudbalu, igra se finale Kupa Radivoja Koraća u Nišu, večiti derbi još jedan, Crvena zvezda Partizan počinju u 20 časova i 45 minuta. Znači, ja vas pozivam da pratite moj kanal, da pratite pre svega moje šorceve, moje kratke priloge, jer to ću sad više izbacivati nego ova moja video uključenja, tako da vas pozivam da još jednom sve to zapratite, da lajkujete, da šerujete. Juče je bio Sveti Trifun, dan vinogradara, za neki dan zaljubljenih, Sveti Valentin. Bila je godišnja skupština Fudbalskog saveza grada Jagodine, dobitnici nagrada, među njima sam i ja, moja malenkost, dobio sam nagradu kao najuspešniji sportski radnik, odnosno fudbalski radnik za prošlu godinu. Hvala Fudbalskom savezu grada Jagodine na tom priznanju. To je priznanje svih nas koji radimo u fudbalu, ne samo moje. Tako da kažem, pratite moje šorceve, još jednom vas molim, lajkujte, šerujte, zapratite moj kanal. To je to, znači neću puno da vas gnjavim, budite uz sport, budite uz majku Srbiju i to je to. Svako dobro, prijatno.